Drugo polugodište za sve škole na teritoriji grada Sremska Mitrovica počinje u ponedeljak 18. januara. Direktori škola su spremni za nastavu po već ustaljenom rasporedu od 1. septembra. Kako ističe direktor ekonomske škole 9. maj Novica Novaković, nastava je organizovana tako da su učenici podeljeni u A i B grupu. Kad su srednje škole u pitanju, ide se na sledeći način. Odeljenja su podeljena u dve grupe. Prve nedelje ide prva grupa u školu, a druga grupa je online. Druge nedelje, prva grupa je online, a druga grupa ide u školu. Znači, deca idu naizmenično svake druge nedelje u školu. Jedne nedelje su online, jedne nedelje su u školi. Načelnik Gradske uprave za obrazovanje je istakao da đaci kreću po planu od 1. septembra, a u skladu sa epidemijskim merama. Nije bilo promjena u organizovanju nastave, te je raspored nastave i dolazaka u školu već unapred poznat. Nastava će trajati 30 minuta, prvi, četvrti razred, niži razred i osnovni škola će ići od 8 sati, peti i osmi razredi, viši razredi osnovne škole će ići od 14 sati. Srednja škola će isto raditi po grupama A i B grupe, znači menjaće se na 5 časova, mislim da imaju obavezne nastave i znači vraćamo se ovim obavezama koje su bile i od 1. septembra. Na ovaj način nastava je organizovana i pre zimskog raspusta koji je počeo 21. decembra i traje sve do 18. januara, kada će se đaci ponovo vratiti u školske klupe.